Noći Zvezdan Slavnić ušao u crveno, nakon čega je nasrnuo na braću Lazić, a potom se verbalno obrušio na njegovu bivšu nevenčanu suprugu, Anu Ćurčić. Tokom rasprave Zvezdan je urlao na Anu, a obezbeđenje je sve vreme bilo u pripravnosti. Više sam na tebe ljub, da Bog da sve mi umrlo živo, baš zato što ti to isto kažeš. Da li ti shvataš? K te boli za mene, nemoguće je šta mi radiš, urlao je Zvezdan, a potom probio vrata od prostorije koja vodi van zidina, imaginarijuma, a potom ga je obezbeđenje vratilo. Nakon čega je Ana odlučila da ga smiri. Dođi, molim te, da popričamo ti i ja, smiri se, kad te molim, stani, ajde sedi tu, ja ću ti se izviniti. Nije mi bila namera, sačekaj samo trenutak. Ja te dovela do ludila, nemoj to da mi radiš. Čeka se odluka velikog šefa da li će Zvezdan biti diskvalifikovan zbog napuštanja imanja ili će biti na drugi način kažnjen, budući da ovo nije prvi put da lomi imovinu, zbog čega je već snosio posljedice.